I pored svega ljudi, dobrodošli u još jedan moj video klip. Danas ćemo otvarati pekove na sajtu Footviz. Znači, ovo je jedan jako dobar sajt na kojem možete da se registrujete. Ja sam se registrovao. Stavit ću neko bez veze, ne ignorišite to. Možda snimim klip kako se registrovati ili kako napraviti tu kanal. Tako nešto. I otvarate pekove. Vi možete i bez toga otvarati pekove, ali to vam ništa neće značiti, samo gledate kako ste i šta uradili, znači i tako dalje i tako dalje. Ne znam, sad sam zbunio šta sam rekao. Nema veze. Hajmo da počnemo, ispod pišu cene i to sve. Možda radimo neki squad boiler, pokazujem to ovako onako. Pa hajmo da krenemo s prvim pekom. Pa ovdje ima puno pekova, ali mi ćemo otvoriti svi igrači da vam budu rare. Jer ovdje se ništa ne može dobiti. I to sve uz nekoliko epizoda otvarat ćemo ove pekove jer mi je jako zanimljivo. Volim da dobijem Ronaldo, da skačem, da se radujem, ali vidjet ćemo šta ćemo da sada dobiti. Evo ovdje nam je najskuplji igrač bio ovaj Rodriguez i glavni igrač će mi valjda tu pisati, meni prepisalo, sad ne znam. Mnogo čitava, ne znam zašto, i 49.000, joj, Inform, Miguel, Lamela, Debussy, Podolski, ali tu je Inform Karoli, 39.000 vredi i zbog toga nam ovaj pek vredi, znači 40 nešto. I ovaj dečko je skup, koji je skup i Debussy, Gonzalo i Goran jako jeftino, ali takve su cene u FIFA. Idemo na običan, pa ćemo vidjeti što vuda ćemo tako, ali otvorit ćemo samo ove rare jer tu su velike šanse da dobijemo Ronaldo, Messi, ja sam dobio Silvu plavog i tako dalje. Hajmo da pogledamo. David Villa i samo jedan rare, pa ovaj pek ne znam da li vredi 4.500. To je jako malo, s obzirom da je ovaj pek od 10, 7 i koliko, ali ajmo, mi ćemo otvarati ALL, znači pod ALL. Pekovi, znači otvarat ćemo se sada 2 ili 3 peka, otvarat ćemo nekoliko puta, pravit ćemo nekoliko squad boilera zato što je mnogo dobar sajt, preporučujem svakom da uđe u samo Footviz. Joj! Zašto je ovako skupo? Ne razumem. Pogledajte, Damari 180.000 coinsa Silver Inform, ne znam, vjerovatno je mnogo redak i sad nam pek vredi 190.000 samo zbog njega. I tu su dobri igrači Santi Cazorla je jeftin, dobro. I pogledajte, 190.000. Dobro, ali ovdje nisu baš prave cene, ja sad sam obično otvorio Balotelli, na primjer on vredi oko 7.000, ovdje su li stavili za 2.500, to niko neće staviti, mogu da se kladim. On mi sad daje Ronaldo u običnom Gold MPK-u. Drmi. Schweinsteiger. Opa. Drmi, to je neki, znam, ovo je Drmić. On ne živi, on živi u Švajcarskoj, ali on je valjda, ne znam, nije Srbin, nego Hrvat, ne znam. Vidite kako je ovo, Drmić 55.000 i Schweinsteiger od 35. Ukupno pek 100.000, Drogba ne mogu da gledam na cenu, a ja navijam za Chelsea. Ali vidimo što je ovdje, možda je neki bolji ili je lošiji pek. Evo već nemamo blizu 5 minuta, za sad dobili smo 3 informa i jednog dobrog Schweinsteigera. Gledaci. Ovo, dobro, nisam se sporazumio najbolje.
Ovo je onaj pek za početnike, to je da nijedan nema rar i nisam se da lepo spomenuo. Znači nijedan ovdje nema rar, ali dobro ga i ta nije loša ako nije rar visoki ocjene. Dalje. Ajmo, znači, molim te, evo ja ću sad da gasim kameru jer ne mogu da čekam da mi se edituje video. Keita, Seidu Keita, šta je ovo sad došlo? Ne! Dobro, otvoram se pekne, ja sam kliknuo za igrača da vidim kakav je. To mi neće trebati, nego mi neće trebati sad ovdje i paš, Diego Costa, Frank Ribery, Inform i Diego Costa, pek za primjer. I Ribery za sad u ovom preko openingu 371 najskuplji igrač. Diego Costa nešto mrljava 20.000. Samo u ovaj pek vredi 425.000 coinsa. Ljudi, ajmo da otvorimo još jedan i to je to. Sljedeći video vjerovatno će biti isto nešto ovako, ili će biti squad builder. Vidit ćemo. Ne kliknu sam igrače, šta mogu. Ali ajmo sad da je Riberija ponovo i da gasimo. Dobro, već smo dobili jednog skupog, jako skupog futbolera, tako da smo mirni, a sad da dobijemo najlošiji igrač koji postoji u FIFA. Bio bih srećan. I jedan form Juan Mata, Beleribi, Benatia. Ovaj Benatia košta oko 30.000, ovdje košta 1.500. I jedan form koji je jako skup. Zoran Tošić, jako dobar, ali ne vredi ništa. Znači ovaj pek vredi, kao i običan, dobar pek, 100.000, mada u stvarno FIFA vredilo bi sigurno jedno 50-60.000, ovo je sigurno vredi negdje oko 25-20, ovo je isto tako nešto. Juan Mata 5 može za 3 nešto i ovi isto kao što je napisana cena. Može se uzeti 50-60.000, više ne. Znači šta je ovdje igra sa stekliva. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ajmo da gasimo Berdiko. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se vrlo uskoro i puuuuuuu.